Dobroveče i dobrodošli u MMA Institut, nova epizoda sa legendom sporta i mlađim snagama Damirom Dado Mihajlovićem i Terzićem. Nisam ja mlađi, izvini. Da, legendom i mlađim snagama. Ljudi, dobrodošli. Dadu ne treba specijalno najavljivati čovjek. Ali ovo bradatog stvora treba! Čovjek koji je u takmičarskom, trenerskom, organizacionom poslu već decenijama. Rezultati govore u njegovo ime, a to je desetine, možda čak i 40-50 organizovanih evenata. 44. I sad još ovo dve Armade, SBC sad je napravljena nova organizacija Armada. Imena sa kojima si se borio su nevjerovatna, sve ćemo to navesti. Svo vreme držiš klub, a ono što nas specijalno interesuje i zašto smo se večeras i sastali jeste Vranje, Armada 2, kako je došao do nove organizacije i kakvi su planovi. Odakle je prvo naziv, Dado? Reci nam Armada naziv. Pre svega hvala na lepoj najavi, hvala na pozivu u ovaj vaš podcast. I što bi ja rekao, treba svako da radi onako što u njegovom domenu i njegove moći, da probamo taj sport malo onako da približimo ljudima što više, da nateramo tu mladu decu u salu, da promovišemo to na najbolji mogući način. Tako što si rekao, jeste da i borio sam se i spremao sam ljude, čak i u isto vreme organizovao, čak što više sve tri stvari odjednom sam radio. Sad sam malo ostario, sad se više ne borim, sad radim samo ove dve ostale. Odakle naziv Armada, ali tako? Pa u principu, ne znam da li da krenem kako uopšte krenula ideja s Armadom ili samo oko naziva. Od početka kako je krenuo novi turnir. Može tako, da. Ajde, u principu SBC je nastao, pre koliko to, 10 godina, ali tako? Kad je bio prvi SBC? 2012. 12? Jeste. I to je bilo, baš težak posao, jer sam, i učestvovao onako, to jest, ajde ne kažem, nosio organizaciju na leđima i ulazio unutra u kavez i borio se sa dobrim borcima. Bilo je tu nekih grešaka, naravno, pogotovo u početku. Naučila se jedna dobra škola, prešao se jedan jako dobar put. Mislim da je vreme da se krene onako od starta sa nekom zdravom i pravom pričom, da se ispravljaju neke stvari koje ovde ne mogu više da se isprave, nažalost. I došao sam na ideju o nove organizacije. Nije to bilo brzo i kuso, dugo sam ja to pripremao. Naziv, kažem opet, teo sam da pobegnem od 3 slova. To je bila onako suština, da ne bude UFC, KSV, ACA, da ne reklamiramo sad nekog, da mu ne dižemo cenu. I da bude neka jedna reč, da bude malo drugačije od drugih nekih naziva, da opet ima neke veze sa našim sportom. I da bude malo originalno, pa se ubacilo još jedno to M slovo unutra. I smatram da onako ok, marketinški, bar onako takav odziv. Lepo sam rekao da je lud, vidite da beži od UFC-a. A čekaj, jel si ti Terza učestvovao u imenu, pošto malo pre ste ispričali da ima veze? Mastermind. A dobro, Armada je kao borbena formacija i kao što kaže Dado, ubacivanjem tog jednog M dobijamo, bukvalno kada napravimo poster, dobijamo MMA i imamo prefiks i sufiks i onako dobro zvuči marketinški. Tako da to je bila neka moja ideja koju sam ja podelio sa Dadom, samo ime. Prosto onako razmišljali smo kako bi to trebalo zvuči. Dado ima jednu ideju, Tribal Warriors, je li tako? Pošto postoji neka priča da oni narod tribali koji su živeli na Balkanu, mada opet kada kažemo tribal... Čak ima i klub MMA Tribal. Ne znam to, ali... Da, ali je problem što, to je jako dobro ime za organizaciju, ali je problem što ima negativnu konotaciju kod ljudi jer je vezano za tetoviranje. I odmah neki ljudi, što te mi odgovara, ili imaš na tu studiju? A dobro, da. Za mene bi to bilo dobro. Ali eto, ja sam podelio tu ideju, Dadi se to svidjelo i meni je drago što je Dado usvojio taj naziv i baš mi je iskreno... Imponuje mi da sam bar malo doprineo, nečemu. A koliko dugo imaš već u glavi za novu organizaciju? Koliko već dugo razmišljaš o tome? Ne znam, iskreno onako, ajde bude 5 godina već. 5 godina? Ajde bude već 5 godina onako pripremam, polako spremam se i tako dalje. Otprilike neki duži period, da. Toliko ti je trebalo završiti fakultet?
Malo više. Malo više. Čekaj, a što sigurno, ja sam danas saznao, 99,9% ljudi ne zna, to je da ti jesi završio mašinski fakultet. Ne. Elektrotehničar. ETF. Ovi, izvini, Dragane. Ti radiš u struci. Izvini, samo molim te, kod vas u Beogradu to je ETF, kod nas je to FTN, Fakultet tehničke nauka, odsek za elektrotehniku. Blokada, da. Ali velika stvar je što Dado je radio u struci, znači. A da, Dado Nisi radiš samo završio fakultet, pa Nisam, gurao sam simultano, jeli, i um i telo. Dobro, Aristotel je pričao o tome da je super jedan čovjek koji se razvije i telesno i intelektualno, odnosno duhovno. A reci mi, Dado, kako se zove, ti imaš jednu armadu iza sebe, prvi turnir ste organizovali, gdje je bio prvi turnir? Prvi turnir je bio u Kikindi. A to je ono kad nisu mogli svi ljudi da uđu. Da. Pričamo malo o tome. Jeste. Hvala dragom Bogu, da. Bio je onako baš je bilo veliko interesovanje, jako puno ljudi je došlo. Imao sam neke popularne borce na fight cardu i ostalo je jako puno ljudi ispred hale. Celebrity. Kako si uspio to da napraviš? Misliš, zašto je bilo tolika marketing? Pa, mislim, nema šta, kažem opet, ja sam malo šalim, pokazujem na terzu, ali radi je Vaso Bakočević koji je kralj i car marketinga u našem sportu, mislim, znate i sami. Ne samo za Srbiju, Balkan, nego ja mislim da on prešao igricu u cijeloj Evropi. On je preko onoga krenuo da pravi tu priču, ljudi to ne znaju, realno. A šta je to što će Armadu da razlikuje od ostalih MMA organizacija? Ko je to pristup i politika same organizacije? Pa, kao što napomenuh na početku, organizujući puno ovih SBC turnira, prošao sam onako jednu veliku školu, iskristali su se jedan određeni broj mojih saradnika, ali tako ljudi s kojima sarađujem. Koristim, jeli, onako u neku ruku ugledu u ovom sportu i puno poznanstava koje imam. I kažem opet onako, krenuo sam onako da od prvog eventa onako ispravljam neke stvari koje na SBC-u više ne mogu da se ispravljaju, ali tako. Znači da sad ne krenem sad baš sa detaljima da detaljišem, ali suština po meni, bar svake organizacije, je da omogućimo tim našim mladim borcima, da to treba da bude onako prioritet, da omogućimo našim mladim borcima da ih probijemo na najjače promocije. U SBC-u je bilo to neko forsiranje ti nekih Brazilaca i tako dalje. Nemam ništa protiv taman posla, mislim, treba uvijek dovesti neka jaka imena, zvučna imena, treba i njih gurati ko može i kako može, ali mislim da je suština da naše, da ne kažem samo ajde srpsku decu sa Balkana ovdje iz našeg okruženja, gurnemo je da vidimo na te nejake jače promocije. A kako ti se čini rad ostalih organizacija? U jednom trenutku je bio CFL koji je, po mom nekom mišljenju, imao najzdraviju profesionalnu politiku. Oni su baš jurili neki prodaju TV prava na globalnom nivou. Odličan im je plan bio, sad zašto su uspjeli ne znam. Megdan je bio, napravio i on jedan rating jako dobar. I SBC u jednom momentu 3 brutalne organizacije. Kako je tebi delovalo sve to? Ja bih napravio tu jednu veliku razliku, a to je ring ili kavez. Mi smo taj prvi SBC napravili odmah taj kavez, po meni to nema nikakvog smisla održavati u ringu. Ring je napravljen kao borilište za boks i za kickboks, nije bezbedan. U ringu se pravi show, u otoku se bio. Vidi, znaš kako, ajde sad, ti se stalno šališ, pa ne znam da li da pričam ozbiljno da se šališ. Ring kao prvo nije bezbedan. Neću da kažem na kom od ova 2 turnira. Na jednom od ta 2 turnira je čovjek ispao iz njega i meni su pričali ljudi da glava mu je pala na ovoliko ovako mesto od onog nosača ringa gvozdanog, mogu i glavu da izgubi. Znači, iz kaveza ne može da se ispadne, ali tako? Znači, da pričamo o onim rušenjima, ne znaš, kad se neko vata za konovac, pa pričamo o pomeranju, kad se neko zavuče dole pa ga pomeraju. To jednostavno nije borilište za... Ja mislim da nema više, da je ostao samo u Japanu ring od velikih turnira. Samo u Japanu je... Šta je Poljska? U Poljskoj kavez ili? Ne, kavez, sve su i KSV je promenio isto. Svi su, baš ono što kaže zbog, sad ga zovu i safe area. Tako kažu na AMMAF-u, amaterske MMA kažu safe area. Nije ni oktagon, nego je kao sigurno sam zona. Neobavešten. Da. A reci mi sad, kad smo se već zadržali kod toga, šta misliš kad je već kod organizacije toga? Da li primarno treba da bude turnir, stvar koja se gura u prvi plan ili od boraca se prave zvezde? Čim budeš odradio turnir, da će ti se odgovor. Ne, tebe kao organizatora. Da li treba forsirati armadu kao primarno, znači armada, veliki turnir i to, ili treba praviti od boraca zvezde?
Pa vidi, Mislim, Zvezde. moje neko mišljenje da možemo da napravimo Zvezdi bez turnirskog dela. Zanimljivo je, naravno da je turnirski sistem zanimljiv generalno gledalcima. Sve to ima neku svoju publiku, jel tako, u principu ja više volim ovaj drugi sistem, znaš. Jer kod turnirskog sistema često može da se desi da se jedan od boraca povredi. I onda tu nalaziš neku zamenu, ubacuješ nekog drugog borca koji nije prošao što je raniji. Nisam mislio kod turnira, nego brand kao turnir ili pravljenje boraca. Nismo se razumeli, da. Pravljenje od njih To mora ići imena. simultano. To mora ići simultano, znaš, da, to vuče jedno drugo, jel tako? Jer ako mi plasiramo i napravimo nekog borca, on samim učešćem na prethodnim organizacijama turnira diže ugled turnira, jel tako? S druge strane, podizanje uglednosti i turnira naravno da diže rejting boraca koji učestvuju na njemu. To ide simultano 100%. Jel nekako, na primjer, ajde da uzmemo poljski KSV, jel dosta ljudi prate neko njih. Oni su prvi krenuli s tim da prave, da kažemo, zvezde od svojih boraca i nekako se gura dobar marketing u tom smeru. A jeste, ispravio bi te tu... A samim tim i KSV raste, mislim. KSV je napravio pravu promociju i napravio odskočnu dasku dovođenjem Pozjanovskog. Mislim, njima je borac u stvari pomogao, to je borac. Nije borac, ali on je njima pomogao da dignu ugled svoje promocije. Ali postoji jedan problem, zato što to je mač sa dve oštrice, jer kada ti borci, ako nema ko da ih zameni, pada rejting organizacije. Tako da KSV u principu se bazirao na Puđanovskom, na Mankovskom, na Kalidovu, tako. Jan Kalidov. Oni nekako odlaze u penziju i nema boraca koji mogu da zamene njihove uloge. Kako nema Vaso Patuljak i onaj pravi Patuljak. Dobro, a to nije, to je MMA tek. Druga organizacija. Ali a to nije ovo? Sve u svemu, jako je teško da ti zadržiš i u narednoj generaciji da dobiješ nekog takvog borca koji... A da li je tu turnir kao organizacija kriva što nije već radila na promociji drugih borca? Da, tu si u pravu. Trebalo je da naprave nešto da bude prestiž drugim borcima da tu dolaze, a ne da guraju samo svoje borce, jer kao što sam rekao, kada ti borci izađu polako, onda imaš jedan vakum koji je teško popuniti. Sad, obzirom da imaš ovoliko iskustva u organizovanju, koliko je to teško napraviti u praksi? Znaš, da izgradiš nekog borca, napraviš zvezdu, jer vidiš nekog ko ima potencijal da bude zvezda koja može da iznese ceo event, koliko je to teško, kako izgleda taj ceo proces, jer to ovdje još niko nije napravio. Da, slažem se. Dobro je to pitanje. To je stvarno, mislim da ne mogu to gledalci onako generalno ne imaju ikakvu predstavu koliko je to velik posao. Ma to je smešan posao, samo da su karte besplatne. Da. Mi Srbi smo onako navikli da radimo više stvari i onako generalno smo sposoban narod i možemo da radimo više stvari. Generalno u mojoj organizaciji kad sam pravio SBC i vamo sad kad pravim Armadu, to par ljudi drži na svojim leđima, tako. I najteži deo, taj matchmaking naravno, plaćanje tih nekih boraca, probati da napraviš matematiku, da dovedeš pravi kvalitet, da upariš ravnopravno borce, za što manje novca, pošto prihoda maltene ne može da se napravi ništa, je maltene misija nemoguće. To je jako težak posao, najteži posao, ali ono što bih rekao, ja volim izazovi, volim to da radim i volim da pratim te borce, volim da prognoziram, mada često ja pogrešim u prognozi kod svojih evenata i mislim da to i jeste ono prava čara MMA sporta, tako. Gde vidiš cilj neki? Gde bi volio da se razvije to, da se naprave pare koje može za početak da naprave nulu od eventa, da možeš da dovedeš koga god hoćeš, da platiš koja je njegova cena, da napraviš ceo kart i na kraju da sve bude nula. Da te ne boli glava od ovdje. Da ne pričamo o zaradi. Jel misliš da je to realno i koja je tvoja želja, u kom pravcu bi želeo da to evoluira? Da, pa ja sam onako u principu dosta ambiciozan čovjek i nemam nikad neke male ambicije. Ja uvek volim da razmišljam veliko, kako je Gagi rekao, da prestignem UFC, ali tako, mislim, to je onako, što je to nedostižno, tako Gagi? Naravno, kad je uspeo Gagi fakultet završi napred, ćeš ti bolje da UFC. Živeo Gagi. Teško je, treba maltene da se promeni svest naroda. To je jako teško, ali ja sam to onako... Ne naroda, Srba, brate. Dobro, ajde, vidi, ja sam veliki patriota, pa ne volim baš da spomenjemo u bilo kakvom negativnom kontekstu neku našu naviku, ali imali smo sad tu temu, pričajući ovako mimo kamera, mislim da to je jedan jako težak zadatak. Treba jednostavno da probamo, evo sad obraćamo se javno ljudima,
trebamo da probamo da vidimo onako da jeli da utičemo onako neki pozitivan način na sve te ljude da podrže sve to. Jeli, da li je to kupovina jedne ulaznice, da li je to kupovina jedne majice, da li je to ko je imućniji i ko je malo jači da sponzoriše neke ovako dobre borce i neke ljude koje treba predstaviti tamo, kojima treba olakšati taj put, ali svako da da neki svoj doprinos, je tako? Ne maksimum, samo doprinos. To je jako teška, da, to je jako teška stvar, jeli, promeniti sve to. Sve će to pratiti inače jedno drugo. Kad se pričamo o promociji, postoje samo 3 varijante izvora prihoda. Tako, postoji prodaja ulaznica, postoje sponzori i postoji prodaja video prava. To sad onako u principu sve vuče jedno drugo, je tako? Hvala dragom Bogu, ja imam jako dobru saradnju sa Arena Sportom, stvari Arena Fightom i mogu onako ekskluzivno da kažem da će ova Armada dvojka ići s direktnim prenosom, što je onako velika stvar, jeli? Pa dobro si lovo od ulaznica, boli tu, možeš sad pustiš... Jeste, pravo si, da. Da, to je od ulaznice ćemo uzeti veliki budžet. Izvini, molim te, samo da se vratimo sad, oprostite, da se vratimo na Kikindu, ovaj prvi turnir. Neozbiljan sam, nemoj se smiješ. Ali zaboravit ću, ipak sam se ja bavio ovim našim ludim sportom, znaš, primio sam ja tih udaraca, zaboravit ću onda ovo što sam teo da ispričam. I šta me Rođa pitao, znaš. Ajde, bolje samo da završim tu celu priču. Znači imamo ta 3 izvora prihoda, a u principu oni svi prate jedan drugi, jel tako? Ako dignemo gledanost, što su mi sad omogućili, na primjer na Arena Fightu, dignemo popularnost, onda će naravno više interesa imati sponzori, jel tako, da, kako se zove, da se reklamiraju, jel tako, i da podrže taj turnir. A onda treća stavka je tako što se više digne pozornost i marketing i što se dovede neki moćni sponzori, onda imaju više novca da dovedemo bolje borce i da dignemo sve to na viši nivo, onda će na kraju doći gledalci i kupiti tu kartu, tako? To je baš pitanje, da će na kraju platiti kartu. Da će platiti. Na ovo vreme pay-per-view igra jako bitnu ulogu. Jer sad kad gledamo ove inostrane organizacije, pay-per-view je jako dobar način da... organizacija da bi mogao pay-per-view da se... Moraš da imaš i zvezde u principu. Da, moraš da imaš i zvezde. Da, moraš da imaš zvezde, Imamo mi crvenu ali zvezdu, mislim dok da. iskreno, imam ovako neku ideju da dok, odnosno mišljenje, da dok ne dođe neki ozbiljan... Mišljenje, ne jebi nas. Mišljenje. Dobro. Da dok ne dođe neki ozbiljan sponzor koji ima zaista neka velika sredstva, a da je ljubitelj sporta, da je jako teško bez toga podići organizaciju. Mislim, na primjer, da FNC ima jako velikog sponzora koji stoji iza svega toga. I onda je dosta lakše organizatoru da prosto organizuje event ako znaš da ti je nešto pokriveno, znaš. Mislim, ne oduzimam normalno kvalitet Dražena Forgača i FNC-a. Ja sam se borio na Armagedonu i stvarno oni to prave vrhunski, ali verujem da je dobar vetar u leđi imati nekog ko te podržava u tome što radiš. I, na primjer, bilo bi super kada bi Armada imala nekog čoveka ili kompaniju ili nekog ko vidi perspektivu u toj organizaciji. Sad se ispustili smo došli da kupimo da tražimo pare. Ne. Nemoj to da pričam. Ne pričam o tome. Izvini, morate prekine. Pazi, ovako reći ću, ajde javno sad da znaju to ljudi. Generalno, kad god se pravi neka organizacija, Gagi se ovde malo šali, jeli, zaradit ćemo pare od ulaznica, od video prvenstva, tako dalje. Ja, hvala dragom Bogu, imam podršku i ovim putem se zahvaljujem svim gradonačelnicima u gradovima da radim. Da pravim turnire. Jer to je u principu jeste neka promocija tih gradova gde se organizuje, gde se privuče neka pozornost, da dođe veliki broj ljudi to da gleda, da mi dovedemo neki drugi gosti iz inostranstva, ugostimo na najbolji mogući način, pokažemo kakvi su domaćini i u principu to je zašto ja uspem da organizujem moje turnire i mimo toga postoje neki moji prijatelji naravno koji mi pomognu u svemu tome. A ovo sve to što Terza priča, naravno, jeste, da, to je sad jedan put, jedna organizacija. U Rusiji, na primjer, Oligarsi stoji iza organizacije, da. Mogu da naprave brutalan fight card i da plate borce. Sad, koliki doprinos ima to što je televizija prvi put, od kad se ja bavim sportom, stala ne samo iza MMA sporta, nego borilačkih sportova. Jednom prilikom kad sam pričao sa direktorom Žugićem, on te izuzetno ceni i poštuje, a najviše to je profesionalizam kojim pristupaš organizaciji eventa. I nije sad da vas svađam, mislim da je rekao da ima bolju džiu-džicu od tebe, ali to da rešite vas dvojica. Ja nemam džiu-džicu, ja sam radio luta livre. Luta livre, da. Sigurno ima bolju džiu-džicu. Sad, prvi put imamo tu situaciju da televizija stane iza sporta i krene da gura. I čini mi se da je to ključan moment u razvijanju celog sporta. Kako je došlo do saradnje, kako se tebi čini sve to, gde to može da evoluira? Da, jeste, u pravu si. Veliki pozdrav i zahvalnost Nebojši ovim putem. Generalno, onako organizujući se od ove SBC turnire. Ja ne znam,
Prosto mi je čudno da sam ja generalno imenom i prezimenom morao da jurim televizije da ću to da pustim. Jer mi smo prvi turnir kad smo napravili na Spensu, prvi SBC, isto je kao u Kikindi ostalo 1000 i više ljudi ispred hale. Tako da generalno ljudi vole MMA sport. I uvek su dolazili na te naše manifestacije, naše turnire, tako da bi logičan sled bio da naravno televizija nas traži da pusti te određene turnire na svojim kanalima, zbog gledanosti. Znači, ne pričamo o nekom drugom, pričamo o njihovom ličnom interesu. Između ostalog, Arena Sport je onako malo se pojačala, Nebojša je došao na mesto generalnog direktora i hvala dragom Bogu prepoznao taj naš trud do tada i prepoznao i video da postoji neka dobra zainteresovanost među narodom, jer MMA je, mislim, nema tu, nećemo se folirati, generalno ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu, daleko najpopularniji borilački sport za njih 15-20 godina. Daleko. Tako da svima je tu u interesu da se to predstavi na TV-u, ali naravno veći interes je sport jer nema ništa bez televizije, bez produkcije, bez uloženog novca, bez prave predstave, svega toga, ali tako? Taj moment je totalno neverovatan, gdje ti za takav materijal trebaš da tražiš nekog ko će to da pusti. Njima nije jasno da je to prirodan neki sled, da takav materijal mora da bude na sportskoj televiziji i taj doprinos koji oni daju. Mi smo isto imali saradnju sa Savezom i MMA ligom i taj korak je ključni u celom razvoju toga. Da, i oni podržavaju, ima Savez jako isto. Ali pored toga i boks, i kickboks, i rvanje, i judo. Stvarno su nekako borilačke sportove, Arena Fight je stvarno Arena Sport, ajde kažemo, izgurala onako jako. Nikad nismo imali sigurno nije borilački sport imao podršku kao sad od Arena. Ali YouTube je ozbiljna platforma isto za promociju evenata. Opet mogu da se vratim na Armadu, odnosno na Armagedon i FNC. To je nešto bilo nenormalno pregleda. Ja mislim možda čak i Vaso kad se borio da je to bilo besplatno na YouTube-u. Ne znam zašto Armada prva nije bila, nešto zbog nekih autorskih prava, da li ima neki problem sa muzikom valjda na YouTube-u. Ti ne možeš valjda da pustiš, to je neki problem, ali na primjer YouTube je isto jako dobra platforma jer koliko sad ljudi sve više koriste internet i YouTube, a sve manje gledaju televiziju. Mnogo ljudi kod kuće imaju, na primjer, samo internet, a ne gledaju TV. FNC je živ primjer toga, oni rade sve na tom principu. Na YouTube-u i preko onog 24 sata, HR. Oni baš rade taj princip i što možemo da vidimo, njima se to baš isplatilo. Oni su realno napravili preko te priče YouTube-a i toga dobru promociju. Oni nemaju podršku televizije. Mislim da mi nemamo takvu platformu u Srbiji kao što je 24 sata. Pa mislim da nemamo. Mislim da trenutno nemamo. Nemo, ali ako se slažete sa mnom, velika je stvar što je Arena Fight stala na primjer, jer to je gledano naravno i ima i u Hrvatskoj, i u Bosni, i Hercegovini, i u Makedoniji. Postoji mobilna aplikacija isto. Da, postoji aplikacija, znači svako u svetu može da gleda sutra Arena Fight. Ja mislim čak i da je besplatan, nisam 100% siguran, ali mislim čak i da je besplatan, tako da će teoretski čovjek u Brazilu moći da instalira aplikaciju Arena Fighta, što će mi naravno izreklamirati na stranici i oni na svojim stranicama. Bitno se ljudi edukuju gde mogu nešto da pogledaju. U Nemačkoj, već u Brazilu. U Brazilu, aha. Sad, kume, ono tvoje. Brate, pričaj ti nama kako si ti došao u ovaj sport. U stvari prvo džiu-džice, pa posle luta livre. Od samog početka, znači prije Dejana Tešića, kako si čuo džiu-džice? Gdje si vidio uopšte džiu-džicu? Dejan Tešić, naš drug, brat, pičkica mala ćelava. Baš me šta ti imaš protiv ćelavih, objasni me. Ma nerviraj. Da, jeste, da, ja sam došao onako ko student u Novi Sad iz malog mesta. Čitav život sam voleo, teo da se bavim borilačkim sportovima, međutim rođen sam u Odžacima, tamo sam odrastao, tamo nije bilo ništa osim karatea. Dogurao sam u neku narandžastu zelenog pojasa. To oni ne znaju ljudi 100% i to je bio limit tamo. Tražeći onako u Novom Sadu šta ću trenirati, tako vidio sam neki flyer, ne znam, ja otišao kod Dejana Tešića i tako dalje. Bilo mi je fascinantno da mi neki mali ćelavac od 60 kila natera da tapnem, jel tako? I tu sam onako napravio prekid filma, prekretnicu, dao sve od sebe i krenuo to da treniram ozbiljno. Kod njega neko vreme, pa sam onda, na prvom, ja se prijavio za takmičenje tim, ja nisam trenirao, mislim 3 od 4 nedelje. Vezao se prijavio na takmičenje, tamo sam se, čini mi se da i u apsolutno kategorije sam se prijavio, pa sam radio sa Bosketom, ako se sjećate. On je tad bio najbolji u Srbiji i meni je zapao u prvom kolu apsolutne. Tako da, se zove, generalno loše sam naravno prošao na tom takmičenju. To mi je još dalo više motiva da treniram. Onda sam putovao u Beograd
išao, sarađivao sa Jovanom Žerelom, učio od njega, išao 2 puta nedeljno onako kao Izvini, sad student. moram da se vratim. Kad kažeš putovao u Beograd, da ovoj današnjoj omladini objasniš kako to putovao u Beograd. Da, jeste, to je... Ne, zanima me mnogo priče, molim. Ta današnja trening omladina... si išao za Beograd, čekaj, Ta današnja omladina nije ni bila rođena tada. To je bila negdje 2002. 3. godina, ne znam, 2001. 2. ili 3. godina, tako nešto. si mator, je. Da. Najstariji ovdje. Sve mladi momci za stolom. I naravno, nisam imao auto, bio sam u studentskom domu, sam živeo, studirao elektrotehniku kao uzoran student, putovao sam vozom i autobusom. Sad nisam siguran. Koliko puta nedeljno si išao u Beograd? 2 do 3 puta. 2 puta, uvek 3 puta i onda sam onako u dogovoru i sa Jovanom Žerelom, a i u dogovoru sa Dejan je tad, čini mi se, odustao od kluba u Novom Sadu. Čudo, nije isplativ naš sport. Ne znam zašto je odustao. I onda sam u dogovoru sa Jovanom, ja nastojao da držim taj klub u Novom Sadu drugim danima, ponedjeljkom, sredom, petkom, putovao u Beograd utorkom, četvrtkom. I to je tako trajalo neko duže vreme, nisam nešto malo naučio. Onda sam to malo proredio, dolazio Jovan Žerel, neke seminare držao i tako dalje, dok nisam otišao u Brazil. Onda u Brazilu to je bila neka prekretnica. Kako je došla ta odluka Brazil? Pa u principu u to neko vreme, niste tad ni vi trenirali, jel da? Kaj je to bilo? Koja je to godina? Pa ja sam prvi put otišao 2005. ili 2006. godine u Brazil, nemojte me držati za reč. Nije bilo jačeg pojasa od plavog, čini mi se, ili ljubičastog uopšte u Srbiji. Dugo se čekao brown pojas, to znam. Da, dugo nije bio ni plavi ljubičasti. Već sam tad ušao u MMA svet, već sam odradio borbu, jer hteo sam da idem malo dalje, hteo sam da idem napred. Čak ni u Evropi nije bilo, koliko se ja sećam. Nije bilo ni u Evropi puno onako baš crnih, dobrih brown pojaseva. Je bio među prvima. Jeste, da. I onda u saradnji, ja sam onako poprilično odan čovjek, u saradnji tada sa Jovanom Žerelom, on je išao, vodio je Milana, otišli smo i mi u Brazil. Nekako hteo sam i da preletim okean, hteo sam i da vidim Rio, ali tako da se spojili lepo i korisno, mada nisam puno video, provodio sam uglavnom vreme u sali. Kako se ribe tamo danas? Ja ne znam, ja sam oženjen čovjek, ja se ne sjećam uopšte tih mladih dana. Ti se nećeš ovog pre? Da. Jao, koji lažu. I uglavnom, kako se zove, više sam stvarno, to nije fazon, više sam mnogo vremena provodio u sali nego što sam bilo šta video u tom Brazilu. Pa s obzirom kako Znači, nije fazon, stvarno. A čekaj, kod koga se otišao? Koji džin se otišao? Da, pa što bi rekao, onako po odanosti, Jovan nas je vodio u Carson Gracie akademiju, gdje on isto dobio crni pojas, gdje on trenirao. Išli smo kod De La Rive, jer to je prijateljska varijanta. To u Brazilu onako poprilično strogo. Oni to, mora i unuk da ide u istu akademiju koju je išao deda. Međutim, te godine baš, pošto i ova video da smo zagreni za MMA i tako dalje, poslao nas je, to jest onako po njegovoj preporuci smo otišli u RFT. Ili RFT, da, tim u Brazilu, to je bio luta livre, jel tako? I tu se onako, moj put onako menja totalno. Da naučimo dete, što znači luta livre? Vidi, da, jeste. Pekenja tamo baš dolazio da je trenirao baš u to vreme kad smo bili tamo. Mislim, glavni trener tamo je Marcio Cromado i on je onako osnivač RFT, ali je Pekenja dolazio i onako imali su baš usku saradnju. I dobijajući tamo po njušci i vidjevši šta radi i kako treniraju, ja sam se onako tu prešao. Ja sam maltene skinuo kimono već 2005-2006. godine i nastavio da radim baš luta livre. A što znači luta livre? Luta livre znači slobodna borba. U principu su to bila, znate i sami, vi ste upućeni da ispričamo o deci, što bi rekao Gagi, to su bile neke lude borbe u Brazilu. Ja ne znam, još početkom 20. veka, da, Vale, tu da razumeš da su luta livre borci onako bili poprilično dominantni. Luta livre onako, da predao to u stvari submission grappling, to je to. Sad, ja kažem... Jiu-jitsu bez kimona najjednostavnije, bukvalno. Da. I ja bi tu onako dodao, ja vidim onako često i ovi najveći borci, najpoznatiji i najbolji, često pričaju jiu-jitsu u MMA. Ja kažem, onako možda onako previše subjektivno, ali kakav jiu-jitsu, mislim, ne razumem to. To je grappling, tu nema jiu-jitsu, ne postoji kimono. To je totalno drugačiji sport. Tu ja jedino što kažem, to su slične atlete. Znači, ali tehnike su totalno drugačije. A danas koristiš kimono, izvim što prekidam, jel danas koristiš kimono u svom treningu? Ne. Ne više ne nosi kecelja? Sad te poštujem još 20% više. Samo da nema kecelja. A vala težak kimono. Malo je ženski. Ma nije ženski, brate. Jednom je Rajačić, naš brat, ovaj Kepec isto iz Čikaga, odveo tamo, brate, kad su počeli da me čupaju, da me vuku, ovaj vuče za nogu.
Šta je bre ovo, bre, skinete u kecelju, dajte da radimo. Kao u ludačkoj košulji. Kao u tako? ludačkoj košulji, brate. I još Pogotovo ako kad ne ne znaš, znaš hvatove i to, stvarno je ono... Ne, šalim se, ja jako poštujem jiu-jitsu. I jiu-jitsu borca i jiu-jitsu kao veštinu, to je jedna prelepa veština, onako visoko intelektualna, ali jako malo to veze ima sa greplingom. Možda to smešno zvuči, izvini sam, možda to smešno zvuči. Gracie familija je jedna jako imućna familija, jedna jako onako, oni su onako, ajde ne kažem opasna familija tamo u Brazilu. I oni viču jiu-jitsu no gi zato što je to njihov sport, zato što su oni plasirali u svet, ali ja se ne bi nikako složio sa tim. Ja bih rekao, ja smatram da je totalno tok borbe, tehnike su drugačije, a u MMA, što bi rekao Gagi, nemamo kecelju. Da. Tako? Tako da ja ne znam zašto oni kažu jiu-jitsu za MMA. To je grappling. Možemo da ga zovemo submission grappling, možemo da kažemo luta livre, možemo da kažemo kako god hoćete da ga zovete, ali to nije jiu-jitsu. Combat grappling. Da, kako god hoćete, ali to nije jiu-jitsu. nekako bez kecelja mi najlepše zvuči. Sad, kako je izgledala priprema za MMA meč tada, a kako izgleda sada? Da. Koliko je evoluirao sport? Da, pa to je, vidi, da, sport evoluira svake godine. Kad se nađe prvi MMA meč? Gagi, rašetaš me pitanjima, nisam baš 100% siguran. stali. Možda ne bi da proverimo. Treća, četvrta. 2005. 3. 11. 5, evo, bravo. Sve znam, sve odim. Bravo. 2005. Ili se pripremio ili jako dobro barata telefonom, pošto je vidio za 2 Ovdje sve sekunde. znam. Sve od. Da. Nema u Google, ima na Google. Ne, to je dobro pitanje. Naš sport je relativno mlad sport i on evoluira i napreduje ne iz godine u godinu, iz meseca u mesec. I ja mislim da generalno da to problem kod uopšte edukovanja u borilačkom sportu u Srbiji, što ovi naši komunistički treneri u drugim borilačkim veštinama, niko se ne edukuje. Znači imaš nešto protiv komunizma? Ja kažem, ne imam protiv trenera. Znači protiv starije generacije. Mislim da treneri isto treba da se edukuju, isto kao Ne, i već borci. treba da odu u penziju da nas ostave na miru. Majke mi moje. Pa ne sve svi. niko- Ma Ja sam svi mlad ti- trener. Ne. Mislim, za trenera sam mlad, nisam mlad. Pa to, za trenera si mlad, 40 godina. U stvari nemoj da govorim koliko imaš godina možda. Što ne može da se vidi. Lim bi to našao za pola sekunde. sigurno. Čekaj, koliko Meš ima godina, stani. Totalno drugačije. Naravno, sećate se svi tog početka. Ko je znao parter bolje, taj je pobeđivao u borbama, zato što je malo ljudi generalno znalo i snalazilo se. Pravila su bila drugačija, sudije su malo puštali duže dole parter i tako dalje. Sudije znale. Ma da, u Prajdu je bila prva runda 10 minuta, razumeš, mislim, to je naravno mnogo bolje za grepere i tako dalje. Da ne ulazimo, sport je evoluirao, to je bilo onako poprilično divlje u to vreme, mi smo se spremali, ja sam sam sebi bio trener i spremao sam se, što je onako suludo, jel tako, dolaze se jako Đove, radili smo mi neke MMA elemente, ali onako, totalno drugačije. U Brazilu sam onako stvarno prošao dobro tu školu, to je bio prvi kamp gde sam otišao, gde sam vidio u principu kako to funkcioniše, pa sam onako putujući, jel tako, i učeći to prenosio ovde kući kod mene u Novom Sadu i spremao i sebe i druge momke onako na taj način. Terza je dobar primer sad ove nove generacije. Ti si sad i trener. Pa da, držim Family Fight Team u Pančevu. Kad si ti krenuo, pošto smo krenuli Jer on je baš dobar primjer te edukacije, koliko vidim on sve prati. Ne samo što se tiče treninga, već i ishrane. Ja mislim da i vaša generacija najviše u principu ispaštala, zato što niste mogli da dođete do informacije, nije bilo interneta, ljudi nisu išli preko, retko ko je odlazio, retko ko imao financije da ode, da li u Ameriku, da li u Brazil ili negde drugde. To je bila tampon zona. Da, ta prva generacija je najviše ispaštala. Ja negde spadam možda u drugu generaciju, a ovo je sada treća generacija, ovi, na primjer, mladi momci koji sada započinju profesionalnu karijeru ili imaju uspešne amaterske karijere. Ja želim da napravim neku paralelu. Mislim da, eto, ja treniram od 15. godine, mislim da je jedno prvih 5-6 godina bačeno u vodu, bukvalno, zato što pokaže ti neko nešto, dobro, nije bačeno jer sam se ja bavio sportom, pa sam trenirao, pa sam s neke strane gradio neku fizičku spremu, ali nemaš toliko nekih čistih informacija. Naprimjer, ja u Pančevu... Izvini, morate prekinem. Ti si u to vreme, kad si imao 15-16 godina, radio si sparinge sa najvećim kepecom danas. Pa nisam radio sparinge za ove batine. Nije bitno, brate, trebalo to. U CDS-u. Kameni ga slačio s mene. Tako je bilo, spasio me Kameni. Ali hoću nešto drugo kažem. Ja u Pančevu, jeste to MMA klub, ali se najviše fokusiramo na luta livre i tu ima jedan dečko koga želim da spomenem, koji Marko Đurđević, koji inače studira mašinski fakultet. Dečko trenira 1,5 godina
ja treniram 13 godina, on mene završi kad radimo čist parter. Bukvalno frike, ta nova generacija bukvalno dobija sažvakanu informaciju i oni bukvalno od prvog treninga driluju tehnike onako kako treba, razumeju koncept borenja. Znači, Dado je crni pojas 4. dan. I on dođe i sada pita Dadu za, ne znam, kako se radi heel hook, i onda on je lud, taj dečko je lud, on samo gleda YouTube i dolazi 6 puta nedeljno na trening. Ja mu kažem šta ima povređeno da mu to napada. U vaše vreme koliko ste puta nedeljno trenirali? 3. A ovaj momak dolazi 6 puta nedeljno, plus može uvek Dadu nešto da pita, može sa mnom da sparinguje i gleda Danahera po ceo dan. I kako da ne bude dobar posle godinu dana. I ta posljednja generacija, ova trenutna, mislim da oni imaju onako utabanu stazu, ali kao što je Dado pričao, malo je drugačiji mentalitet te dece i žele bukvalno sve i odmah i neće sada da se žrtvuju da putuju negde sat i po vremena i ostalo. Moja generacija još to imala i vaša isto. Negde su možda malo mekši u tom nekom pogledu, ali mnogo su napredniji ako zaista se prepuste borilačkom sportu. Ne znam gde si ih ti pipao kad su mekani. Čekaj, kada sad spominješ nove generacije, moramo da čestitamo MMA savezu na evropskim medaljama. Imamo Dževada Baltića 3. mesto, prva medalja na MMA-u i Micović srebro, znači veliki uspeh za materske MMA. Živeli, ajde. Nazdravlje. Sad, to si lepo rekao, Terza, ajde malo da se zadržimo na tome. Ta tampon zona koja je od neke 2000, ajde ako da kažemo 5. Kad si ti krenuo, do 2000... Pa jedno 10 godina. Pa 13. 12. 13. Kad ste vi prvi put otišli u Švedsku? 8. Koliko je vama značio? 7. Da. I jeste išli posle toga... Ja kad sam došao sa prvog to kao da kažeš kamp, nisam ni znao što znači kamp. Živeo u Le. Nisam znao što znači kamp. Kad sam došao, ostali smo tamo malo manje od mjesec dana. Kad sam došao u salu, osjetio sam ovo, brate. Ne mogu da me priđu, ne mogu da me bace. Koliko ste napredovali? Koliko? U procentima je to bilo ludilo u to vreme. Došao tamo kod nekog koji je neki nivo bio u tom trenutku kao wow. Brate, to je bilo, ti ne znaš. Kao da sam dobio ono na igricama, ono znaš, sad ćeš da vidiš. Majke moje, to je bio haos. I kad ste, koji je sljedeći kamp na kom ste bili? Tako sam napravio 4 dece i tako da... To ti kažem, znači imali ste jedan kamp u karijeri. Brate, mi smo na kampu jeli hleb i jaja. Dado ti išao u Brazil? Po godinama, ja kažem 2005. Ajde ne bude 5, 6 ili 7 puta, ne znam točno. Slagat ću ovo, kažem, da sad ne računam. Ali eto, u tom periodu od 2005. do 2012. Ne pričamo kad si išao na karnevale, brate, već ono na jiu-jitsu. Uvek sam izbjegavao vreme karnevala. Tad u Brazilu niko ništa ne trenira i sve je jako skupo. Ja sam išao kad je kod njih zima. Znači kad je najlepše 27-8 stepeni. Ja bih znači išao samo kad je karneval. Ja živeo karneval, živeo Nisam 100% siguran, ajde nek bude skoro svake godine u tom periodu, 2006. 2007. ili 2008. sam bio siguran, 2009. Znači bio si 5 puta otprilike. Nisam siguran, ajde nek bude, 3, 4, 5 puta. Eto, otprilike u tom periodu bilo je vas 4, 5 koji ste izašli iz države. A sad svaki klinac već u amaterskoj ode negde u neki kamp. Hvala Bogu što je tako. Ne, zato i pričamo o tome, zato što je u stvari, zato i jesu tehnički. Ja sad kad gledam ove klince, da uđem u profi meč jak, prvi meč i on, ja nemam šta tehnički da tražim. Oni rade zreo MMA sad. Da, oni iscimavaju, imaju sve tehnike, znaju rvanje, znaju parter, znaju... Moram nešto da pitam. Imao si dosta nameštenih mečeva, kao što je Hector, kao što je onaj, kako beše, Elliot Marshall. Marshall. Pričaj mi o tome, kako si prihvatio te mečeve gdje si bio 100% Dakle, pobednik? Kad su mi nameštali, ko ne bi prihvatio? Namestili te da se boriš. Čekaj, ali... Vidi, nije ti loše pitanje, vidi, zato što sam onako, što bi rekli, 3 u 1, bio i borac i trener i menadžer. Moje mišljenje je da borac ne bi trebao nikad da odbije ništa. Znači, da se razumemo. Naravno. Lepo si rekao borac, da ne odbije. Borac. Bravo. Menadžer je taj koji treba da crta karijeru, trener je taj koji treba da prihvati ili odbije u zavisnosti od spreme i tako dalje stila, a borac treba samo da kaže kad i da uđe tamo. Je li tako? Ja u to vreme nisam imao menadžera i nisam imao ni trenera i onda je bilo glupo da bilo što odbijem. Je li tako? Okreneš se, prihvatiš. A zašto je zanimljivo jako? Ajde sad kad već pričamo o zanimljivim stvarima. Ja sad onako, moram da sarađujem, moram
da kontaktiram razne i trenere i borce i tako dalje. Kad mi neko kaže tako, sad možete zamislite sad iz mog ugla, kada mi neko kaže, ne znam, puno mi je da radim borbu, radio sam pre 2 meseca pa treba da napravim pauzu. Baš kad sam radio sa Hector Lombardom, ja se borio, postoji javno, jeli sve može se proveriti, evo ga, link to može u 2 sekunde. Borio sam se s Ivan Bruguljanom koji je bio tad najbolji Hrvat, pobedio ga 3 runde, onako baš je bila muška borba, 3x5. Posle 3 nedelje je bio Hector Lombard, izgubio se na odluku, 3 runde po 5 minuta i posle 3 nedelje je bio Noifel Ameluk na onom Lord of the Ring, ako sećate, Semi Shield je dolazi u arenu. A zato si završio Znači, fakultet? 9 rundi po 5 minuta u 6 nedelja. I onda meni sada dođe neko, kaže, pogotovo za ove amaterske, ja znam, ja sam imao tu malo, i rođak je bio predsjednik Saveza i Luka, ja sam onako dao svoju sugestiju, teo da podržim i pomognem amaterski rad, da ne bude da sam samo u profi. Ja sam dao neku svoju ideju da to treba mnogo češće se pravi. Ja i dan danas stojim kod te teorije i kod te teze, zato što smatram da treba omogućiti toj deci koja stvarno žele da se tuku i koja vole da se takmiče, da im treba omogućiti da to rade mnogo češće. Ja ne znam koliko sad postoji 3, 4, 5 takmičenja amaterskih godišnje. Maksimalno 5. Vidi, mi pričamo o koliko 2 ili 3 minute, 2 ili 3 runde. Ali naišli smo na problem u amaterizmu. Što su češće takmičenja, oni preskaču takmičenje i spremaju se za po jedno. Vidi, sve je to okej. Ja ne kažem da treba sve jedan amater koji postoji da se bori svaki po jedan put nedeljno. Ali treba ima određene dece koja su nama najzanimljivije, oni koji će dizati srpsku zastavu tamo na UFC i Bellatoru, ti koji su izdržljiviji, koji su u glavi mentalno jači, koji su zdraviji i kvalitetniji i koji žele da se bore, ajde da njima omogućimo. Razumete me? Znači, to je neka moja teorija, ja sam to tebi predočio još davno, i Luki isto. Vi to niste usvojili, vi gurate po svom... Ali znaš zašto neću da ih branim sad, već, brate, treba organizovati amaterski tur, ne možeš da organizuješ sad Ja sam to hteo da uradim, iskreno. Ja sam se ponudio, ja to mogu da napravim bar 1 mesečno i 2 puta mesečno. Jer to je realno, izvini, to je realno u odnosu na ovo što ja pravim med i mleko. Sad da ti se opet... Pa ne, slažem se. Ali evo vidi, mi sad otvaramo ponovo klub, stari klub otvaramo ponovo. Tako da se nadam da ćemo za 2-3 godine videti se, bar kroz one trenerske, kako se kaže, Rođe, pomozi mi, vidiš da zakočio sam. Ne sedi da pišu. Tako da, tako da moći ćemo to organizovati, bar mi između sebe ako Savez ne bude hteo, ali teći Savez. Gde se javlja problem u toj postavci? To je teoretski najbolja varijanta. Čak i Kameni isto predlagao tu neku švedsku varijantu gdje faktički skoro svake nedelje su mečevi. E sad, to je varijanta gdje se ljudi skupe u salu i to je kao što smo mi nekad radili. Skupi, to je takmičenje i pičiš. Javlja se problem male konkurencije gdje imaš samo par protivnika u kategoriji, jako se brzo izgustiraju. On nema više prostora za napredak, ovi koji vide neko jači više neće ni da izlazi. Tako da... Amateri brdaju, gledaju da li hoće ili neće prihvatiti. Pa to je realnost, ovo je neka realnost. Ne, slažem se. Ali ne može kad on ima 5-0, znaš što da pregledam, ima 5-0 skor. I treba sad da izađe, a on amater nije spreman. A zašto nisi spreman? Druže, mi radili vrata, 3 put nedeljno izlazili na sve što smo mogli da izađemo. I boks, i jiu-jitsu, i kickboks. Ja se sećam, tad si mu ti bio u uglu Luka Sezovski. Udavio me u 8. sekundi. Ali morao sam da izađem, brate. To moraš da izađeš, to je normalno. Kao sramota. Moraš da ideš da li si te udavio, ja? Pa šta ćeš, ideš i... To je sramota, izgubit ćeš, šta ćeš izgubiti, jebo? Amaterski meč, idi u pičku maternu. Mogu napravim ja jednu paralelu. Zove me žena. Ne sam dobijem poziv. Onda javi se odmah. Mogu napravim jednu paralelu, što se vezano za ovu konkurenciju. Sad je, na primjer, problem kod Save u Fight Company. On ima par komada odličnih amatera u istoj kategoriji. Nemoj s kim da rade. Baš je problem konkurencija. I neće se boriti iz drugih koji su već 2-3 puta izgubili, neće više ni da izlaze. Čim vidi da se on prijavi, on neće da izađe. To je sad pitanje konkurencije. Tu nastaje problem. A postoji i druga problematika, to je same organizacije, jer je ona podignuta sa amaterizma i tog takmičenja po salima i tog najnižeg nivoa na neki kao profesionalizam, gdje se ušlo na TV i sve to praviti što još veći broj takvih evenata, a da konkurencija bude manja, ti onda nemaš program za TV. A cilj amaterizma je da pripremiš borca, da ga pripremiš za profesionalizam. To je neki put. Vidi, možemo sad to onako razglabati i pričati dugo o toj temi.
ali ja smatram, moja neka logika je da amaterizam treba da bude priprema za profesionalnost, a to da ide kvantitetom, uz kvalitet, jel tako? Šta to znači? Ne treba nam velika svetla, ne treba nam velika hala, treba nam samo da bude to zvanično, da bude sudija, da budu zvanična pravila, da bude delegat tu, da dođe nekoliko gledalca, znači da se ljudi, to jest deca, da se naviknu na taj adrenalin i da oni to progutaju i da oni to se sažive sa tim, da uđu spremni što se tiče tog dela u profesionalizam. Razumeš me što ću ti kažem? Znači ja ne mislim da treba puno novca da se to organizuje, a ti što, vi kažete biraju amateri, oni stvarno nisu za naš sport. Mislim, pričamo sad iskreno. Kako sada, ne znam, izvini sad, vidi ovako, sad imaš u Fight Company, rekao si imaš par momaka. Ja znam, na primjer, lupam Voja, dečko Simičić je brutalan, na primjer, borac. I sada neko dete sa sela, ne znam, evo, ajde iz Odžaka, evo, da ne spominje neka druga sela, neće da se prijavi na takmičenje zato što se Voja prijavio. A kako će da podigne svoj nivo ako ne radi sa boljima? Jel' tako? Slažem se, Znači, vidi kako se razvija borac u sali, u svoj se, pa ti kad treniraš u sali sad, meni dođe Terzić, evo sad u salu kod mene u Novi Sad, pa naravno da prebije onu decu tamo koje imaju 0 borbi ili 1 borbu. Ali vidi, on ih prebije sada, a za 3 meseca, ako oni treniraju redovno, on ih prebije manje. On ih prebije manje. I u suštini je u tome da se smanjuje razlika, da oni sparinguju sa njim stalno, jel' tako? A pričamo o sali, a zamisli takmičenja. Mislim, ako sparinguješ jednom nedeljom sa nekim čovekom, šta je to da odradiš borbu jednom u 2 ili 3 meseca? Ali postoji klasifikacija isto. Ne može taj dečko bez mečeva se bori sa Vojom. Tako imate 3 klase u principu. Ne možeš malo ljudi. Jako malo ljudi ima i onda ne možeš da... A zašto ne postoji neka regionalna liga? Pošto ima toliko država na Balkanu, možda bi to pilo vodu. U praksi treba. Mada želeo sam malo pre da napravim jednu paralelu, pošto evo i Limp je trenirao isto dosta inostranstvo i ja sam išao i u Austriju, Nemačku i Švedsku i bio sam u Americi. Prosto viđao sam u ovim evropskim državama borce sa Kavkaza, na primjer, koji potiču sa, na primjer, Čečenija, Dagestan i ostalo, ali oni su, na primjer, rođeni u Austriji. I oni nisu toliko radili tih mečeva, ja mogu sa njim i da sparingujem i da ga završim i završi on mene. To nisu oni ljudi sa Kavkaza. U stvari, ti ljudi s Kavkaza nisu vanzemaljci, nego su oni samo produkt jednog dobrog sistema. Ali opet, Rusija je velika zemlja i razumijem šta vi pričate. U principu treba sport da se omasuje, da ima mnogo više takmičara i jeste, Dado je u pravu što se tiče da je potrebno više iskustva tim mladim borcima i generalno što se tiče amaterske karijere nije bitno pobjeda porazi, bitno je da se ti stalno boriš, da se osjećaš dobro, da slušaš ugao, da razvijaš neku taktiku, da razvijaš osjećaj u borbi, ali to ne može bez mečeva normalno. Mada je dobra stvar možda oni kolektivni sparinzi, kao što je u Poljskoj, znate ona priča da uđe 150 ljudi, ne znam, u halu. I bio se međusobno, ali nema zle krvi. Oni možda sledeće nedelje rade meč jedan protiv drugog. Pa dobro, sad tu postoji ovaj mali mentalitet. Ja mislim da nije loša ideja, na primjer, da međusobno, kao nekada što je bilo, da se održavaju ponekad uz ova takmičenja koje imamo, da imamo ko ima oktagon u praksi, sve ide. Da ima češće jednomesečno u jednom, drugom, trećem klubu. To možda nije loša ideja. To je možda najostvarivija trenutno u ovom momentu. Koliko si puta čuo taj predlog? Milion puta nikad se nije ostvario. U posljednje vreme nisam čuo uopšte. Nisam čuo da ljudi hoće da idu po drugim klubima. Vidi, ja sam ga čuo bar jedno 10 puta. Znači ne spavno. I to daj Bože da se jednom vikend skupe i to je kraj. Kao svi hoće, svi su odlična ideja, svi hoćemo. Jedan vikend i to je to više. Dok ne pokušamo, nećemo znati. Znači u praksi to... Ja obećavam ovako javno da bi ja svoje momke vodio, ako se to napravi. Evo i mi obećavamo javno da koga budemo imali, da ćemo da... Crvena zvezda i Family Fight Team. Pa nek bude prvo, nek bude prvi. Eto, nek bude prvi. Nek neko pokrene priču. Nek neko pokrene. Ima ko još ima oktagon. Ima toliko dobrih bratskih klubova, ljudi s kojima smo dobri. Mora da se krene od negde. Znaš, neko mora da spusti sekiru i da se, znaš, ajmo da pokuša. Jer onda jedino će tako doći neki drugi klub. Ja verujem da bi i Sava pristao. Sigurno. Da se vratimo malo na Dadu. Dado, pričajmo o tvojim mečima, onim nameštima. Čekaj, prvi veliki meč, stani, prvi veliki meč ti je bio u Americi Ring of Fire, koji je nama poznat vatreni ring. Da. Ring of Fire si radio, ali američki, to jeste odakle su Veličković je otišao i dobio taj meč u Americi, je bio na Ring of Fire-u. Ti si pred njega radio.
Kako se protiv... zvao onaj Damir Mirenić, a tako beš onaj Hrvat, je radio isto s tobom, ja mislim, na tom turniru. Ne znam ko je s kim. Nije? Dobar je borac, znamo o kome pričaš. Nije Vučko, ko je išao s tobom? Ti i još neko, je još jedan Srbin otišao? Ne, nije. Na Ring of Fire tamo u Americi. Ti kad si radio. Sam sam ja bio. Inače, Elliot Marshall je meni bio trener kad sam bio u Americi. On je crni pojas... Pička. On je crni pojas, ekstra trener, glavni trener Elevation Fight tima, trener mnogim UFC borcima i zato znam ko je Elliot Marshall. U to vreme nismo ni imali ni YouTube, pa ono kao... Nemoj ti da napičaš ko je Elliot Marshall, pusti da ko je Elliot Marshall. Ajde, kako je uopće, kako si došao tamo? Samo bi te malo ispravio, vidi, nije to prva velika moja borba. Prva moja velika borba je kad sam bio u Hrvatskoj i radio prvi profesionalni meč sa čovekom koji ima, ne znam, preko 200 u tajlanskom boksu i da sam ga ja završio za 30 sekundi i utišao 4000 gledalaca tamo. To je prva velika borba, profesionalna pravila. To je za tebe. Ja sam držao ovako gard, pošto nisam znao da udarim ni levi direkt. Šalim se, vidi, da, ako pričamo o Americi, van granica ako pričamo o Americi, jeste, da, vidi, postoji onako jedna velika žal zbog tog mog gostovanja u Americi, zbog tog mojeg iskustva. To je onako na papiru jedini moj poraz koji nije odlukom sudija, znaš. Tu je sudija prerano prekinuo borbu. I ja sam jako tužan, ne tada bio, tad sam teo da iskočim iz svoje kože, ja sam i dan danas tužan zbog toga, znaš. Jer nije problem, meni nikad problem nije bio. Sportista sam, tako sam rastao, nije mi problem kad izgubim da pružim ruku, da čestitam čoveku i da priznam poraz, ali kada neko takvu stvar napravi, to je onako, zvanično mi to stoji, to je jedini moj poraz prekidom, znaš. Čekaj, on je mnogo veći od tebe. Ne, jeste, pa vidi, ja sam... On je obre 110 kila. Vidi, evo da se vratim na Gagijevu priču, malo da odgovorim na oba pitanja istovremeno. To je bilo suludo vreme, nije bilo biranje. Ja čak Gagi ne da nisam bio protivnik jednoj kategoriji, ja sam borio u super teškoj. Ja sam radio sa Denisom... Pa dobro, imao si tada 80 kila, što hoćeš? Vidi, između 85 i 90 uvek, ali, na primjer, borio se druga profesionalna borba bila sa Denisom Stojnićem. Znate ko je Denis Stojnić? On je da. Da je preživeo Kejna Velasqueza. To je sa Velasquezom radio, da je rekao, ajde. Rekao, slomio sam ruku. Da, borio se. Trebao je da pobedi. Trebao je da ga pobedi, ne znam zašto nisu prekinuli tu borbu. Uglavnom, to je bio taj neki težak put, znači super teška, pa sam onda, tad sam rešio da skidam na 93, znaš, iako sam imao 90, pa sam onda skidao na 84, pa sam skidao na 77, ko zna da sam malo mlađi dokle bi došao. Bože me sačuj, ti završi fakultet. Hvala dragom Bogu pre svih ovih jakih borbi. Čekaj, kako si došao do Amerike? Kako si uopšte... Bio je Ring of Fire, Đorđe Vlajić je organizovao Ring of Fire u Hyattu je bila borba i ja sam tamo pobedio Denisa Marjanovića, on je bio jako dobar kickbokser i onda je bila priča... I onda je bila priča kao evropski Ring of Fire da bude američki pravi taj Ring of Fire, znaš. I treba mi je protivnik, jagnje za klanje, što bi se reklo, kad se pravi skor, treba im je, A bukvalno si, to je u Denveru bilo? Jeste, da. Bukvalno jagnje Elliot iz Denvera. Sad se vraćamo, deco, na onu priču, nije imao trenera, nije imao menadžera, to vam je Dado Mihajlović, a zato je imao jako psihu. Nemojte njegovim stopama, ali tako? Idite vidjeti njegovim stopama. Čekaj, i s Elliotom si radio, kako je išla borba? Vi ste u parteru završili borbu. Vidi, ja sam ga, imao sam čak i knockdown naš, bio on onako blizu i da, blizu da ostane bez svesti, završio na leđima, uvotio me trijangla, iščupa sam se iz trijangla, tako dalje. Završio je gore i onda mi iz mounta, znači onako, uputio je nekoliko udaraca, to sa amaterskom možda prekida. Ja sam krenuo da izločim kukove, da mu guram nogu i sudija prekinuo borbu. Znači, baš je onako, kada je prve runde? Nisi trebao da pobediš, to je sigurno. Da se uozbiljim, sad jedno ozbiljno pitanje. U celu tvoju karijeru jako loš si stand-up imao. A tuko si se... Kako loš stand-up, sad se ti rekao da zamalo da potosiram Elliot Marshall. Ali, brate, a seti se tog stand-upa, nemoj me zezati. Ne, to je bilo kafanski. Znači, jeste i, vrate, ali uvek si išao na ta svoja muda, na taj svoj karakter što imaš i pobeđivo i gubio i uvek s mudima. Ne mogu sad na drugu stranu da kažem, da što upljena kamera. Ali pričaj me o tome, šta je bilo sa stand-upom? Kroz celu karijeru? Pa, znaš kako vidi, to je, lako je sad današnje omladine, znaš kad oni krenu, dok nisu ni oformljeni uopšte, ni ko ličnosti, ni fizički se nisu oformili kako treba i krenu da uče i parter i stand-up. Znaš, naš bazika je bila, razumeš, grappling i nekako, naš ono što bi se reklo, ta neka tvrdoća, čvrstoća, taj neki atletizam za greplere, razumeš, je ipak bio uvek onako jači, malo izraženiji kod mene, znaš. Jer u principu znate i sami o čemu pričam. Teško je da čovjek bude i čvrst, i jak, jel tako, i da bude mekan gore kad se ustane, jel tako, i kad se radi stand-up. Imao si jebenu psihu za parter, to svi znamo šta je to bilo za parter. Da si takvu psihu imao u stand-upu, da si znao da
Pa jeste, na šta je meni, evo sad kad razmišljam čudno, vi ste dolazili u Beograd na parter, a mi smo dolazili u Novi Sad na stand-up. Vi ste stand-up imali ispred nosa praktično. Da. A nije, znaš kako vidi, ja onako da vam kažem iskreno, nisam ja nikad bio nešto specijalno talentovan, znaš. Ima dobrih trenera, ima dobrog stand-upa, naravno sad, jednostavno mi onako, nije mi baš onako ležao, možda kao, na primjer, parter. Ja i dan danas putovao sam, ja sam bio u Golden Gloryu, trenirao sam 3 mjeseca tamo u Bredi. Sa svim ovim najboljim svjetskim zvezdama, kad su čak bili najjači. Trenirao sam kod Jorge Emersa sa svim mojim zvezdima, Alistair Overeem, Gokanom Sakijem, Sero Zimmermanom. Sparingovao svaki dan. Znači, ako mi verujete, tamo je sparing svaki dan sa tim teškašima i ludacima. I što nisam puno naučio, ali sam vidio od čega sam napravljen tamo. Nema veze, brate, treba to preživjeti. Hoću da ti kažem da je najbolji trener za stand-up, spomenut ću sada, Zokija Vujackova koji je iz Novog Sada. Je li tako? Za mene lično. Jako mnogo posla s njim. I hoću da ti kažem, ja sam radio sa njim, ja sam to onako napredovao, sparingao sam stalno sa Gerdom Jetovićem Vodakom koji po meni nema bolje boksera ovdje kod nas. Imao sam dobar stručni kadar, jednostavno nisam nikad bio nešto specijalno jako talentovan, nisam pregurao tu granicu, ostao sam na nekom tom nivou. Imao sam par nokauta, posle sam ja to... Tešku desno, tako, desno su pa jest, da. Posle se to onako malo iskristalisalo, napredao sam i u tom delu, razumeš, ali nekako baza je ostala ipak malo baza, uvijek je taj parter onako izdržan. Ja ti ovo pričam onog vremena, ja se sećam 2010. godine kad smo bili zajedno gledali Dadu u Pinkiju kad se tukao sa Hektorom. To je ranije bilo, 2007 ili 2008. Ne. 2007 ili 2008. Mislim da je 10. brate. Ajde, Limp. Čekaj, to je bilo 2007. U decembru, tako da. Decembar, 21. otprilike. Sećam se toga juče, dolazi ona mala životinja, ne znam se da li je viši ili širi. I zanimljivo je bilo, ja sam pravio kao taktiku, znao sam da je bio svetski prvak u judu, da je nakaza atletska. I ja sam pravio taktiku da radim s njim stand-up, znaš kao. I onda kad sam malo pogledao borbe, ipak ću morati to da napravim taktiku. Tako da u principu iznenadio me što bi se reklo. Ne, stvarno onako čudovište. Ja se sjećam kao juče, to mi je baš bilo fascinantno. Prvi put sam se susreo sa takvom klasom u stand-upu, znaš. Onako bacam direkt i onako bukvalno onako gledam njega kako se izmakne ovako za ovoliko svaki put, znaš. I onda onako vrati par onako udaraca, pa ajmo ipak u parter da donaš. Pa sam onda i tu nailazio na zid, jel tako? Ali dobro, mislim, dao sam sve od sebe što bi se reklo. Ali ima nešto što bi promenio u karijeri, da možeš neki moment... Ako može, kad bi se vratio 20 godina. U tom momentu, skoro smo vidjeli Peleta. Da, Pele je car. I onda mi je uvijek pretpostavio sam, rekao, dobro, kako nisi završio UFC-u? Menadžer, znaš. U tom periodu nije bilo menadžera, nije bilo kontakta, neko ko bi te gurao. A bilo je prolaza tada u teškoj diviziji. U stvari, bilo je menadžera, ali ne nekih pozitivnih primjera. Znaš kako ja to mislim, Rođo? Danas je drugo je malo vremena. Sad mi kad kažemo menadžer, gledamo njega kao nekog boga, znaš. Ja mislim da u principu to nije toliko težak posao ako imaš dobre namere, znaš. Posao menadžera je onako sada ide da se ne uvrede menadžer u MMA sportu. Ma nek se uvrede. Ali njegov cilj je profit, znaš, da on uzme procenat. Ja, na primjer, gledajući da posmatram Aleksandrovu karijeru, znaš, on je kod mene došao kao gotov borac, kao oformljen borac sa dobrim nivom. Mislim da smo malo to još popravili, nije da uzimam neke zasluge, ali mislim da jesmo. Ali uzimam. I ja kažem njemu, jednostavno mora da mi veruje. I kad ga spremam za borbu, i kada mu biram protivnike i turnire, to jest evente gdje će se boriti, znaš. Ne treba nama neki tamo, ne znam ja, neko ime i prezime, neki Don King, razumeš, koji će da nam bira to, znaš. Ja mislim, dugo sam u ovom sportu i mislim da znam ko u njegovom trenutnom sada stadijumu, u njegovom iskustvu, u njegovom skoru je najbolji. Da. Ko je najbolji za nastavak njegove karijere, znaš. Nije to neka velika mudrost. Danas tebe kontaktiraju sve velike promocije lično, znaš, dostupan si, društvene mreže, ovako, onako, znaš, lako se dođe do toga. Ti si poznat čovjek sa društvenih mreža. Tamo sam najpopularniji. Tako da, kako se zove, mislim da to danas nije neka velika mudrost, samo treba imati čoveka koji ti stvarno želi dobro, znaš. To je danas teško. Ja mislim. To je najteže. Da, to je najteže. Kako izdržavaš? Jer je meni bio nenormalan napor, energetski pre svega,
da držim klub, organizujem event, jebavam se sa svim tim. Kako izdržavaš to? Pa vidiš kako izdržavam, toga imaš 3 vidiš da šampiona. izgledam kao da imam 60 godina. Teško je, naravno. Ali i dalje te drži to. Pa jeste, znaš kako vidi, volim to jako, znaš, ja volim tu energiju, ja volim ljude koji su iz našeg sveta, znaš. Ne bi došao sigurno u neki podcast kod nekog koji intervjuiše i Grand Zvezde, znam da znaš. si tu zbog mene. Ja, što bi se reklo u našem sportu, mislim da to onako izdvaja generalno borilački sport, pogotovo MMA sport od ostalih sportova. Postoji veliko poštovanje, nezavisno od nivoa. Mene je, na primjer, taj Pequeño, kad me upoznao u Brazilu, dok sam bio na naravno smešnom nivou, zagotivio, vodio na ručak i družio se sa mnom i pokazao mi od srca neke tehnike. Znaš, on mene poštovao tada zato što sam ja prešao okean, zato što vidi tu neku borbenost u meni. Nema veze što ja nisam njemu bio ni do kolena, znaš. Kako se zove, mislim da postoji neki veliki respekt u borilačkom sportu i ja volim tu energiju i kažem, najbolje prijatelje i najbolje kontakte koje imam u životu su napravljeni preko sporta. I neću nikad izaći iz njega dok sam živ, znaš, i daću sve od sebe. Koliko god ja mogu, sad što sam stariji to manje mogu da dam, ali ću dati sve od sebe da dignem i organizaciju i neke borce koje spremam i da pomognem, da li sa savjetom, da li sa promocijom, s čime god drugim. Čekaj, Terza, reci mi kako si ti došao do Dada? Otkud ti kod Dada? Nijotkud, da, nijotkud, odjedno. Pa da, imamo jednog zajedničkog prijatelja, meni je prijatelja, to je Dadin kum, Relja Strezovski, s kojim se družim od 2018. Tako se. I Relja nas je u principu, brat. Relja nas je spojio, mislim, ja sam onako klinac gledao Dadine mečeve, njegov highlight i Dadin mi je uvijek bio faca i da kažeš borac, A šta kažeš ali nikada nisam imao kontakt sa njim. I onako Novi Sad mi je bio daleko, nisam imao ni automobil da ja odem u Novi Sad. Beograd mi je, pa sad imam auto. Tako da Novi Sad mi je stvarno bio nedostižan u tom nekom momentu. A Relja nas je spojio, Relja se družimo već godinama i eto, Limpet i ja smo zajedno, ti si mi pomogao da se spremim za Armagedon. A nisam, dobro, izgubili smo među, brate. Dobro, ali znaš i sam da su te pripreme bile diskutabilne, da sam ja ima rukavice stavio na zagrevanje ispred. Imao sam problem neki sa šakom, ako se sećaš. Ja sam ga napravio. Da, on mi je napravio problem, tako da nismo bili ni 100% spremni. Ja sam na tom meču povredio vrat i planirao sam da se više nikad ne borim, iskreno. Imam diskus herniju na C5 na vratu, što iskreno, znate sami što je više, to veći rizik od nekog invaliditeta, da se oduzmu ruke i noge. Gledaj, Dadi, šta je Dadi, gledaj. Iskreno, da li ja treba stvarno zdravlje da stavim na kocku, ali vremenom, eto, ta povreda je krenula, da kažem, da nestaje i Relja nas je upoznao, ja sam počeo da treniram kod Dade, ovako prijateljski smo se spojili, da kažem, i počeli da treniramo, nisam tada imao ni nameru ni da se borim, a ni da otvorim klub. I onda već počeo onako moj nivo da negde raste i kako ja sad da odbijem Dadu, ti si me pitao da li bi se ja borio, kako ja sad da odbijem, kao neću. Mislim, čovjek koji se borio sa svima, mislim, zašto da se ne borim ako mi već dobro ide, ako smo našli neki, da kažem, zajednički jezik, pozitivna energija, dobro mi je na treninzima. A šta je to što ti se dopao? Sem Dade, pošto vidim da si krenuo kao mušarca. Pa, odnos njegov prema meni, trener borac, iskreno, i vi ste meni bili treneri u jednom momentu. I nikad ti se nisam dopao. Ja sam, nije to, evo, ja mogu da vratim, ne znam da ste slušali onog Bilanovića na Balkan Info kad kaže da mogu da vidim sebe pre 15 godina ne bi sedao sam sa sobom. Ja imam taj osjećaj, stvarno, aj sad neću ja pričam neku tužnu priču ovde, ali meni uvek nekako bila potrebna pažnja još od kad sam dete bio i ja sam možda borac koji najviše klubova promenio u Srbiji i ja sam svuda pošteno platio svoju članarinu gde god sam trenirao, znači i kod Srđana Sekulića i kod vas i u Sekutoru i u CDS-u. Ja sam svuda plaćao članarinu i zato smatram da nigde nikome nisam dužan jer sam ja pošteno platio svoju članarinu. Family Fight Team je prvi klub gde ja ne plaćam članarinu. I dolazim stvarno Čekaj bre, polako, stani bre, nemoj da mi kažeš da si sad slušala na Rine, nisam te to pitao. Ne, pričam nešto drugo, Znači jedino ti Dada nije dobro. Moram da napravim jednu paralelu. Ne, ja sam već 8 godina personalni trener.
I ja nemam problem da, kako? I devojke muškarcima? Pa treniram ljude. Mislim, O, ljude, ne valjavce. Smatram da Gospođo, moj pisi ovo. klijent koga ja vežbam možda vežba i kod drugog trenera. Ja stvarno nisam sujetan i vrlo često sam i svoje klijente davao drugim trenerima u teretani. Zašto ne? Zašto sam te pitao? Ali moram samo jednu stvar, izvini, da ne zaboravim. Ali ako ja nekoga treniram za džabe, a taj ode kod drugog i plaća, to nije pošteno prema meni. I sada ja imam negde neku, da kažem, neću da kažem obavezu, ali to je već stvorena neka lojalnost prema čoveku koji poklanja svoje vreme meni, koji radi sa mnom i koji me ponovo motivisao da se ja borim. Inače, ja nisam stvarno planirao više da se borim. I još jedna onako bitna stvar, u mojoj cijeloj priči ja nikada MMA nisam radio zbog para. Stvarno nikada. Ja sam se borio protiv Vugara Bakšijeva, onaj što je radio M1, išao sam u Nemačku i borio se za 400 € protiv njega, izgubio na heel hook za minut. Znači, nisam ja otišao tamo da poginem za 2-3 hiljade € pa sad, ne, ja sam teo da se borim sa njim, da probam da ga pobedim. Novac nikad mi nije bio motiv u MMA sportu i svi mi znamo koji se borimo da u MMA sportu nema para, pojedinci neki prave novac. Kako nema para, brate, evo ti Vasa sad izazov Paturka. Ali Vas ima mnogo jak marketing, ali kada gledamo samo MMA sport, mali broj ljudi, evo, realno u UFC-u postoje borci koji su top 10, a i dalje nisu, da mogu da dignu ruke od sporta i da žive do kraja života. Znači, meni stvarno... A kad dođeš u UFC tek kreneš da se boriš za egzistenciju. Da, i meni stvarno novac nikad nije bio motiv i dan danas, evo... Pa kad ti Čale ima mnogo para. Moja traje za plata sve živo. Znam. Pohad se ponovo Pazara, pusti ti pričam, ne pričam sad o tome. Evo, Dado, evo drugi event radim kod njega, ja ga ni za prvi event nisam pitao koliko novca za meč. Ni za sad drugi put. Pa lako ti je kad ti daje 10.000, ajde bre plu, Terziću. Nije mi to motiv, ali sam mu zahvalan zato što me je vratio. Zašto sam te pitao, jer pre nekog vremena kad smo, ne znam ni ja, kad smo pričali o tome, rekao si da otvaraš klub FTT i bio si oduševljen praktično to saradnjom. Mene interesuje šta te oduševio. Oduševio me pristup treningu i onako ja od 2012. treniram tu jiu-jitsu, ja sam bio kod Mecera 2012. i tad sam stvarno zavoleo. Terziću, izvini što te prekidam, jesi probao iz našeg restorana 600 pola? Probao sam, bilo je vrh. Dobro, izvini, restoran 600 pola. Sviđa mi se kako Dado od početka do kraja vodi trening. Sviđa mi se odnos tih vežbača prema njemu, ta disciplina, to poštovanje kad stanemo u vrstu, pa kad stanemo po pojasevima. Sviđa mi se prosto atmosfera i naravno odgovara mi to što mi on daje pažnju na treningu. Što mogu da ga pitam nešto, što se više ne osjećam glupo nešto da ga pitam, što ako zna nešto da mi odgovorit će, ako ne. Imamo stvarno neku dobru saradnju. Ja sam verovatno ranije ljude, odnosno trenere možda i nervirao, zato što sam tražio previše pažnje, ali to su neki koreni još iz detinjstva. Ali sad sam verovatno i sazreo kao ličnost i prosto bilo je potrebno i da ja verovatno sazrim i da negde spoznam sebe i neke svoje mane koje sam imao, da to negde iskanališem, a da opet ostanem zainteresovan za sport. A Dado je čovjek koji nesebično mi stvarno daje znanje i radi sa mnom i organizuje trening i ja dođem iz tog Pančeva u Novi Sad, nikad se nije desilo da ja posle treninga nismo seli, popili piće, razgovarali o raznim temama i stvarno ova naša saradnja je više prijateljska nego što je profesionalna. Kakav ti je cilj? Ja sam Dadi rekao... Nismo stari Kikindi. Da, to sam rekao. Brate, idemo dokle stignemo. Ako stanemo u Kikindi, ako stanemo u Vranju, stanemo u Vranju. Prvi Armada meč, pobjeda. Prvi vaš zajednički meč, pobjeda. Da. A inače nisam se bio borio 2 godine, a posljednji put sam pobedio pre 5 godina. Kad je Armada 1 bila, ko ti je stavio ugru? Dado. Kako? Organizator. Sukob interesa. Znao sam. Koliko je to teško? To ja nisam znao, na primjer, za tu informaciju. Ako si pobedio... 2018. je posljednja pobjeda i poraz profesionalni je bio 2018. protiv Vugara Bakšijeva, pa je prošlo 2 godine, imao sam povredu kolena. Kako si se osjećao sad poslije tebe? Kako si Pa sam izgubio od Milidragovića na... Si plakao? Pa jesam, brate, plakao sam. Pa jesam. Iskreno moram sad ovu priču ispričati da smo ja i Savo išli zajedno na taj turnir, Integra se zove. IFC. I tada nam je menadžer bio Braco, koga pozdravljam ovom prilikom, koji je čovjek stvarno isto, on mi je jako pomogao. Koliko je bilo u njegovom domenu, on je stvarno mene
Pa nisam, ne znam da li se, mislim da se ne poznajete, jel tako? Znate jedan za Ne drugog, ali se poznaćete ne se poznajete, sigurno, da. ne u nekom vremenu. I Savo Lazić i ja smo otišli na taj turnir, jedan drugom stajali u uglu, ja izgubim meč, mene Vugar završi na heel hook i Savo se sledeći bori. Bilo je stvarno je bila katastrofa. Šta je Savo radio tada? Savo je isto izgubio, ali kako onda uđe spreman u borbu kad gleda mene koji sam izgubio za minut, ali samo jedna bitna stvar. Ja sam 12 nedelja se spremao za taj meč, 8 nedelja sam bio u Švedskoj. Posljednji dinar sam dao da se spremim za taj meč i radio sam za 400 evra. Znači nisam otišao tamo zbog para, razumete? I ja bukvalno izgubim borbu, pogodi me čovjek prednji direkt, padnemo u parter, a sad ću ja da iskontrolišem, uhvati heel hook. Ja pre toga u životu nikad nisam branio heel hook. Niko mi nije napadao heel hook. Znate i vi da kod nas u Srbiji noge ne radimo noge. Daj samo triangle, arm bar, giljotine i ostalo. Prosto čovjek me posprdao se sa mnom, ozbiljan level. I meni je bilo, sad kad pogledam, bilo je smešno da se ja borim s njim u tom momentu. Bilo mi je baš teško tad kad sam izgubio i onda opet poraz od Mili Dragovića. Kad smo bili i onda povreda vrata. Čekaj sad, kako poslije te loše serije, izgleda sad pobjeda? Ali pritom bilo je i promjene protivnika i za prvu armadu, sad i za drugu. Spremam se za jednog čovjeka, pa se taj čovjek povredi, pa uleti drugi i borio sam se u kategoriji koja nije moja, 77 kila. A kakve su ti želje, kakve su ti ambicije sad? Ovako, ja MMA bukvalno radim. Sad, možemo da pričamo o tome. Jedna stvar, ja van borbe nisam borac, stvarno. Ja bukvalno do posljednjeg momenta se nadam da će se sve otkazati ono kad smo se spremali da idemo, stvarno, istina. Ali do posljednjeg momenta se nadam da će sve da se otkaže, ali kad uđem u borbu nikad nisam išao korak nazad. Ja se tebe sećam i Sale kad si bio dete. Ti si bio na takmičenju, u sali si bio atleta, u sali si bio, ne znam. I kad dođe takmičenje, tvoja psiha se okrene na drugu stranu. 100%, ne možeš da kažeš da nije tako. Ne znam da si ili možda si bio dete. Evo, prvi meč sam radio kod vas na Tesli, ako se sećate. Imao sam 18 godina, moj protiv imao 30 i pobedio sam prvi meč. Pa sam imao isto jako dobar meč protiv onog Pelemiša, sam radio 3 runde. Ako se sećate, kod vas isto. I taj meč isto bio, ja sam radio nekoliko mečeva u karijeri. Ispred Delte. Protiv Pelemiša, stvarno, eto. Pa sam posle u Crnoj Gori radio 3 runde, stvarno sam dao sve od sebe. Pa sam u Švajcarskoj radio 3 runde kad mi je Rakić bio u uglu, pa sam u Nemačkoj protiv jednog Brazilca radio 3 runde, s Mili Dragović sam radio 2 runde. Ja dosta mečeva, ali hoću jednu stvar samo. Ja van borbe nisam borac, ali kad uđem unutra dajem sve od sebe. Šta te onda pokreće? Pa pokreće me to da ako trener... Dobro, ovako, ja volim pažnju. Pričao sam od početka, ja volim tu pažnju, ja volim i društvene mreže. Meni su društvene mreže mnogo pomogle u životu. Evo, ja sam Rakić upoznao preko Facebooka, čovjek me pozvao, dođi u Beč. Ja sam seo u kombi i otišao. I tako je, bukvalno 2015. do danas mi se družimo. Meni je to donelo, kad me je to dala moja borba, znaš, meni je to donelo te društvene mreže. I stvarno te društvene mreže, ja sam primjer da to možda bude stvarno dobro, da možda napraviš neki kontakt sa ljudima, da to stvarno prijateljstvo može da traje, da odeš negde, da te neko uvažava, da treniraš. Ja stvarno, gde god sam bio, ali stvarno nisam platio da spavam i da jedem. Ali ja sam se stvarno dužio svim tim ljudima. Ali šta me pokreće, to si pitao. Ako ja sam na treningu dobar, ako trener primeti moj neki napredak i ako me trener pita u ovom slučaju Dado da se borim, pa glupo je da se ne borim. Iako mi je, što kaže Saint-Pierre, koliko ljudi može da se pohvali da imaju 1, 2 ili 3 loša dana na poslu u godini. Meni je stvarno taj dan, ta borba, meni je muka od toga, ali volim sve oko borbe. Volim pripreme, volim da skidam kile, volim taj media day, volim sve posle borbe. A kad dođe borba, borba mi je pakao. Znači onaj izlazak i kad treba da se borim s ovim čovjekom kad gledam ispred, pakao mi je. Stvarno mi je pakao i ne uživam u tome, ali ni u jednoj borbi nisam išao korak nazad. Da li pobedio izgubio, ja nisam išao korak nazad. Da li možemo kažemo da se ti u stvari boriš da bi sebi dokazao da nisi nešto ili da si nešto? Konstantno neko dokazivanje samo sebi i ajde kažemo možda je to borenje čistilište za čoveka, za čovekovu dušu stvarno, znaš. Mislim da ono što je neko Gracie rekao od ovih, kaže borba je spiritualna stvar, a to je stvarno istina. Čistiš svoju dušu tom borbom. Sad moram da kažem jednu stvar da te pohvalim. Znači, otvorio si ovdje dušu
rekao si sve kao što jeste. Ko kaže da nije, tako jeste. Ne, ovo je sve istina. Nemaš, pa to ja znam da je istina. Kako kažem, možda svako ima pravo na svoju istinu, možda sam ja šizofren, pa ovo nije istina. Ne jes. Samo gospođo, ne iz daj mog mu da ugla on ovo sve razmišlja. istina. Znači moraš ti da razmišljaš, on ne može, on je Ali pička. dobro, Znači, i ti moraš moja razmišljati. supruga je isto zaslužna zašto sam se vratio. rekao koja ti je ambicija? Ambicije, u principu, kaže, ambicije nema. Ne, ambicija mi je ovako. Ambicija mi je da dođem do crnog pojasa u luta livre u Beskoj džici, jer uvek sam želeo da budem majstor u nečemu, a eto, kod Ade, eto zašto sam se ispojio. Ja volim džiu-džicu, ali ne volim kimono. A ne mogu dobijem pojas ako ne radim kimono. To si upravo. Ali luta livre je nešto gde sam ja sad već dobio od Ade drugi put pojas. Ja sam sad ljubičasti pojas u džiu-džici. Ja smatram da imam neki nivo, ali nije imao u luta livre. Da, ovo je sad bio lapsus. Ide pojas manje. Paziš šta pričaš. Pričam da razumiju narodne mase. Luta livre. Izlači se. Ne, moramo da edukujemo narodne mase, nema se Tako da, jedan od možda prvih motiva zašto sam počeo trening kod njega je bio luta livre, da ja guram da dođem do nekog pojasa. A u međuvremenu kad sam počeo, eto, isto dugujem zahvalnost Luki Strezovskom, s kojim je, aj kažem, sparing partner i pošto crni pojas i trener, on me stvarno onako, gura me svaki trening, kad god sparingujemo nikad mi nije svejedno i veći stres nego borba sa njim, jer nekoliko puta me stvarno i nokautirao zato što sam ušao premekano, a on je stvarno borac, on sa svima, on i Dado kad sparinguju, brate, to sve puca okolo, to je kao neki meč da gledaš na visokom nivou, stvarno. Tako da, što se tiče tih ambicija, kao što sam Dadi rekao, dokle stignemo, možda se zaustavimo sad na Vranju, možda se zaustavimo u nekoj evropskoj organizaciji, nije mi bitno. Korak po korak. Da, nije mi bitno to, bitno mi je da ceo život ostajem u sportu. I 50.000 pratioca na Instagramu. Stvarno? Nemam, ne. Ali to nam je cilj, to je cilj, brate. Dobro, ajde, može. Ali cilj mi je isto i da raširim neku zdravu i sportsku priču, jer postoji sad jedna stvar koju znaju ljudi iz mog okruženja. Ja se nikad ni sa kim nisam potukao van treninga. Ja nikad čoveka nisam udario golom šakom. Znači, stvarno, ja se bavim borilačkim sportom i ja to stvarno kanališem na trening i želim da i toj drugoj deci koju ja vežbam da budem primer da stvarno to treba, ta neka energija se kanališe na normalan način, a ne da pravimo probleme. Živo je MMA. Mogu ja da kažem svoje mišljenje, malo, mislim da se nije baš ni dobro izrazio, da ću ja odgovor umjesto njega. Ja mislim da čovek treba u životu da se bavi onim što voli da radi i ono u čemu je dobar. Znaš, ti kad u životu provoliš u čemu si dobar i ako voliš to što radiš, onda ti je uspeh ono zagarantovan. Izvini, ja volim da trošim pare, kako to da radim? Terza je, sam pričam samo o zarađivanju para. Samo o tome, samo to mi je u glavi. Terza je dobar borac jako. Samo da ne čuje sad Luka Šumić pa da ne odustane od borbe 15. oktobra. On je jedan dobar borac, kako se zove, i ja kao trener gledam da, mislim da trener treba da bude onako, treba da bude, da pristupi individualno svakom borcu, znaš. Jednostavno nekog borca kao što je Terza, ja njemu najviše radi na psihi, čoveče. Razumeš da ga mentalno jačam, da neko, znači to je njemu jeste nešto što ga koči, znaš, da on pokaže tog datuma tamo 15. oktobra ili nekog drugog, da da svojih 100%, znaš. Znači, meni onako malta neka ga pripremam za borbu, naravno da postoje neki sparing, naravno da postoje neki ispravke u nekim tehnikama, stvarima neki koje ja znam šta ja vidim, ali akcenat dajem na tome, znaš, da mentalno jača kako treba, dođem kod sparing partnera i kaže nemoj jako da ga udaraš, da se on osjeća jači, ali postoje neki drugi borci koje moraš da zaustavljaš, znaš, koje moraš da kočiš, koji idu previše, razumeš previše idu srcem iz gore tamo u kavezu, tako da mislim za njega da vraćam se izvini na tu temu, moje neko lično mišljenje da MMA sport onako za, surovo će možda zvučati, za sirotinju, za gladne, znaš. Generalno borilački da, on nije gladan, on nije sirotinja, ali je dobar u tome što radi, znaš. I jake neke sparinge smo mi radili, mislim, u stvari on je radio, ja sam mu dovodio sparing partnere i dobro jako radi i napreduje, ja onako koliko ja vidim iz trenerskog ugla, napreduje iz meseca u mesec, gledajući kako sparinguje sa raznim ljudima i mislim da je šteta to sve što on uložio u sebe i u svoje telo, u svoj atletizam i u svoje znanje borilačkog sporta,
da ne proba da predstavi to ljudima na najbolji mogući način, jel tako? Da li je to Armada 1-2, da li je to KSV, da li je to ACA, da li je to UFC i tako dalje. Nećemo to na 3. Mnogo si radio na Nažalost, moram mnogo da si spomenem. radio na njegove psihi, jer me skoro me zvao i kao, doći malo kao, volao bi sad da vidiš kako radim, kao, mali me se čoveče, radi nekog To drugog. nije, samo kažem, to nije sujetno, ništa, nego ti bi mogao to da izmeniš, jer mi smo radili pre 2 godine, 3, a isto i kad sparingujem s Dadom, ja stvarno se trudim da mu pokažem da sam napredovao, znaš. Tako bi Znači tebe hoće da povredi danas. Ne, Hoće da ti povredi. Nedavno sam imao povredu kolena, pa mu kaže, nemoj on odmah desni luk. Odmah luk, kaže, Dado, ja sam to. To je to, drugarski. A drugarski. Reci mi, Dado, kući imaš 3 šampiona, 3 sina, gdje jesi njih uputio u sport. Hvala dragom Bogu, da. Divnu i dobru suprugu i 3 zdrava i prava sina. Ostvaren se što se tiče toga i uživam u tome i gledam onako svo slobodno vreme da tamo provedem. Znači da si stao, Dado? Ne znam, ne smemo javno da pričamo o tome. Dobro. To su... Reci mi, deca treniraju nešto? Pa vidi, onako ja ne volim da ih forsiram i mislim da I treba da se igraju? Mislim da onako, gledajući onako dosta nekih primjera oko sebe, uglavnom su ljudi lečili svoje komplekse na deci, znaš. Ja im prvi ne bi uopšte ni poželeo, niti voleo da krenu mojim stopama, pošto ne znam šta nisam povređivao na sebi. Puštam ih da oni izaberu, moraju nešto da treniraju, ja sam rekao nešto morate da izaberete. Sad ne znam, menjamo sportove, jeli, bila je neki sportić, bila je atletika, bio je fudbal, bio je plivanje i tako dalje. Bitno je samo jeli da rastu u sport. Terzo, ti jesi počeo štemaš? Izvini. Pa ja štemam i dalje, druže, imam 4, šta hoćeš, bre? Ja sam rudar, bre. sve u svoje vreme. Dobro. Sve u svoje vreme. Gospođo, izvini, morao sam. Dado, interesuje me Ja sam se našao. šta ti je najlepši moment u karijeri? Borilačko. Pričam o borbama, da dok sam se borio kako je mi neka borba najdraža i tako to, da? Bilo koji moment. Ne mora jedan, može i borba i organizacije generalno u borilačkom sportu. Da, pa ne vidi, mora onako, jedan. Najlepša moguća stvar je generalno bila ta prekretnica SBC, znaš. To je nekako onako, prvi taj SBC se pravi u Novom Sadu pred ljudima koje ja poznajem, pred mojim komšijama, pred mojim, ne znam, profesorima sa fakulteta, znaš, mislim, nemam pojma. I nekako je najlepši mogući način kad ti možeš u tom svom mestu gde živiš i s ljudima kojima provodiš vreme slobodno, kad možeš da im predstaviš ono šta radiš, jel tako? Hvala dragom Bogu, to je prošlo baš kako treba, pogotovo na prvom SBC-u, a i kasnije, znači, nastavkom karijere, znaš, radio sam nešto što volim i ubirao kao plodove tog truda i rada, razumeš? Čak šta više i oprostio sam se pred svojom publikom i to mi je iskreno drago, znaš. Zanimljiva je stvar, na primjer, tu predposlednju borbu u karijeri sam radio sa Loic Radžabovom, koji je ne znam, znaju ljudi sad već 2 puta finalista PFL-a. To je bila jedna krađa klasična. Namešten, da. To je bila jedna klasična krađa, radili smo 5 rundi po 5 minuta, da, mislim, oni imaju na YouTube-u, mogu ljudi da pogledaju, to je čiste moje 4 runde, kao suze su bile, svi znamo da smo po preglasavanjima, to jest po sudijskim odlukama se procenjuju runde, znači 100% čista moja pobjeda, pokrili su me, bio sam jako tužan i nesrećan, teo sam da batanem skroz MMA sport i onda sam ipak odlučio da ne odem iz tog sporta koji volim na ružan način, da me neko tako, onako istera iz tog sporta, pa sam odlučio da radim oprošteni, prošlo je onako filmski, isto sam odradio jednu dobru borbu. Sa high kickom. Pa da. Prošle ligu ugasio maltene. 2018. U to je jezivo. Ja ne znam isto, 18-19. Pa mislim da je negdje januar 12. Ali taj meč je Rocky priča, bukvalno. Mislim, kako se ti vratio iz onog... Uglavnom, znaš, ipak sam onako, tu su onako najsjajniji momenti, što bi se rekao, znaš, ipak sam onako završio karijeru onako, po meni, na najbolji mogući način pred svojom publikom. Ko zna da sam možda pobedio tog Loic Radžabova, možda bi otišao na UFC, možda na neku jaku promociju, možda bi se povredio teško, možda bi završio sporazum. Ovako je to meni onako iz mog ugla sada gledano ispalo sve filmski. Oprostio sam se pred opet ljudima s kojima živim sad danas tamo, razumeš, i dobro je prošlo, hvala dragom Bogu. Nisi radio s kesom, radio si tvrd meč, težak. Nisam. Ja sam stalno nameštao mečeve, što bi rekao Gagi. Pa ne, ali nisi oprostio kao samo oproštaj je bio, nego je bio filmski oproštaj. Sva trojica ste u stvari sa pobjedom završili karijeru, tako? Koji trojica? A nekad si rekao sva trojica, gledaš. Protiv Nakaniši, jel tako? Ništa, morat ćemo taj sparing da odradimo. I Gagi u Rusiji. Ja sam u Rusiji, ja sam dobio... Rođen za pojas je bio posljednji meč tvoj. Da, a da je Gagi imao
Dobro, ti mu nisi dao da izgubi. Gagi više ne bi sparingovao. Gagi više ne bi sparingovao. Reci mi da najavimo ovu Armadu 2. Kad je, šta je, kako je, kakva je situacija, gde je? Armada 2 je 15. oktobra u Vranju. Meni je to onako lično onako bio izazov malo organizacijalno zato što se dosta pomeram onako regionalno. Uvijek sam to onako nekako blizu moje kuće radio pa je bilo dosta lako. Sad će otišao skroz. Jeste, skroz dole, na jug Srbije. Drago mi je iskreno, onako izazov mi je, odlično ide što se tiče same organizacije. Naravno muke oko fight carda, otkazivanje, povrede i tako dalje. To svi znate i to svi znaju. To gledalci jedini ne znaju, ali možda i ne treba da budu. Možda i ne treba budu upućeni, ali moraju da nam oproste nekad kad pravimo takve organizacije kad se desi ponekad neki mismatch, zato što je to maltene nemoguće, znate i sami isprojektovati do kraja onako kako si zamislio kad si zacrtao datum i mesto. Ide odlično sve. Bilo je nekih onako tumbanja, trebalo je da bude nekih možda malo jačih imena na fight cardu, ali na kraju sam ja zadovoljan. Mi smo polako krenuli da objavljamo prvi, neću da idem mimo toga, glupo je da se kosim s politikom organizacije, neka prate ljudi te društvene mreže i sajt naši i te vesti koje mi izbacujemo. Main event će raditi Terza sa Lukom Šumićem. Imamo naravno goste iz Makedonije, iz Rumunije, iz Hrvatske, iz Crne Gore, ali tako da. Da, kako se zove, iz Austrije, Britan. Ko je main event? Vidi, iskreno još nisam ni odlučio da će to biti main event, zato što da sad ne otkrivam puno, još pusti, neće biti Miloš main event, a će biti dobra borba. Ja dajem sve od sebe da uparim te ljude onako ravnopravno. To je onako, mislim da je to onako suština da budu tu negde po iskustvu, po kvalitetu. Nekad neko odskoči možda kvalitetom, ali kako se zove, ima manje iskustva i tako dalje. Siguran sam da će borbe biti uzbudljive. Kažem opet, gledaoci će moći to da gledaju sve uživo preko Arene Fajta. Gledaoci imaju besplatan ulaz. Tako da mislim da će biti jedna velika stvar. Kako, izvini? Znači opet naplaćuješ karte ljudima jadnima. Samo VIP. Pozvaću neke goste, eto ti Gagi, s obzirom da si veliki fan MMA sporta, pozvam si da kupiš VIP kartu za Armadu. Ako hoćeš da podržiš taj turnir. Kakve su očekivanja od meča? Kakav je protivnik? Hajde, mislim, malo samo Luka Šumić, borci iz Hrvatske, ima 8 profesionalnih borbi, 5-3 ima skor. Ja imam 10, tako da smo tu, što se tiče borbi, negde. U principu, boriš se kategoriju iznad? Borim se, da, u 77 kila ovaj meč. Koliko kila? 77 ću odraditi. Kako si se zajebao? Mada, po mojim nekim gabaritima i visini bi trebalo da radim 70, što sam i radio cijelu svoju karijeru. Ne kukaj odmah, bre, još jedni meč krenuo, nemoj da me nerviraš. Ne, kažem samo da smo se dogovorili. Prošlu Armadu sam radio isto. Ne. Jeste, radi si 4-5. Nešto je bilo takva, sada 77, prosto menjaju se protivnici i onda da ne bi sad, ne znam, da li skidam, ne skidam, ovako je u principu najbolje. Mrzi ga da skida kila, ne skida. A realno lenijas. A dobro, ja skidam kile već 10 godina, tako da... Onda si naučio. Sovi ti teško, ja samo 12. Dado isto skidao nekih samo 14 godina. Koliko si Dado najviše skidao kila? Ja mislim, kad smo to spomenuli, ja mislim da sam ja prvi, ili bar sigurno sam prvi da ja znam ko je to uradio u Srbiji. Da je napravio kako se zove, to je bilo, sad ću vam reći, 2000, hajde ne bude 12 ili 13. Onda nije. Ja nisam u pravu. Nisi u pravu zato što sam ja... Ali vidi, iskreno nisam ni od koga čuo kako se to radi, jednostavno sam googlao, istraživao i na sebi to onako isprobavao. Nema šta, ja sam uvek kalkulisao, kad sam bio spreman, baš spreman, dobro, fizički bio sam između 84 i 85 kg, skidao sam na 77 i vraćao to sutradan sve. Ja sam 98,4. Ne u kasnim, ali da kažemo neki srednji period tvoje karijere si ti krenuo da skidaš. Ti si prvo radio te light heavyweight, ti si radio šaro, onda si krenuo 8-4 i tek na SBC kada ste došli si počeo 7-7. A to je u stvari trebala celu karijeru da bude kategorija. Trebalo je malo vremena da naučim, da. Par godina, 10 godina. Trebalo 10 godina da nauči, da savlada to i onda je video da je... Nego to je ova tampon zona o kojoj smo pričali, gdje su ljudi, nisi imao internet, nisi znao, ideš srcem, ne glavom, nema ko ni da te posavetuje, jer niko drugi nije ni radio i ono, kako ćeš, šta ćeš, ma šta ću, ajmo glavom. A tu treba trener da bude, treba menadžer, što kažeš. Naravno, napomenuo sam to, sport napreduje, jeli? U to vreme je jako napreduje, jeli? Ja sam video baš sa Hector Lombardom, posle merenja kada je došao sutra i rekao, ljudi, ja se nisam s ovim čovekom merio. Ovo nije taj isti, jeli? On je vratio, pita Boga koliko, 10 kg, tako mislim. I onda naravno, znate i sami o tom sportu, čita život, nije pošteno, jel tako?
Kume, ti drugi put popinješ tampon zonu. Jel te to žena skoro slala po uloški ili? Dobro, izvijeni. Popije previše rakije, vreme je da odjavimo našu emisiju. E pa, dobro nam došli, hvala vam što ste došli. Hvala vam puno što ste došli. Zdravi. Nadamo se da ćemo ljudi. Armada 10, 15, 20 ili kako već živeli Što volim što sam došao ja. da vas dočekamo ponovno. Hvala vam puno što ste došli i nadamo se ponovnom viđenju uz neke bolje vesti. Terza u nekoj velikih organizacija. Armada 10 ili 15. Hvala vam na pozivu. Hvala ljudi, stvarno. Mi vama želimo sve najbolje, da vam sad skoči gledano sa nama dvojicom onako astronomski gore. Skoči je I da imate još puno emisije i Bože zdravlja svima. Imaćemo 100%. Ne zavisimo od njih. Ja si ugasio ovo. Jesmo počeli?